Hrizanteme svih boja, dan, noć, zim zeleno cveće ulepšali su pijačni dan. Uzgajivači ove vrste cveća izložili su svoje najlepše primjerke. Međutim, kiša izazvala veliko nezadovoljstvo kod prodavaca. Kako oni tvrde, očekivala se bolja prodaja. Malo ruže ima i kokičara, malo rena i cveće, ali kiša je, slabo je. Cene su niske, niske, za proizvođače niske. Hrizanteme. Kako ide prodaja? Pa prilično slabo. 1000 globoze, 1000, lavande 800, dan i noć 3 za 100 i to ostalo. Danas slabo nešto, ono kad je neki svetač onda. Kupci se rado opredeljuju za nabavku cveća na pijaci. Bašte su nezamislive bez hrizantema, takozvanih zimskih ruža, koje su ove sezone najviše tražene. Hrizanteme, da. Kako vam se čini cena? Pa onako, ima za svaki džep. Sezonsko cveće i... A sad u jesen? Pa u jesen ove zimske ruže. E, dobro, kako vam se čini cena? Pa okej. Okay. Sada dan i noć, to se sada sadi. Hrizanteme? Hrizanteme sam već kupila. U jesen kupujemo ove hrizanteme. U jesen ne kupujem baš ništa od cveće. Ja sam više za usobno cveće kupim. Jesen je već stigla, a sa njom i šarenoliko cveće koje krasi staropazovačku pijacu. Gospin cvet, zimzeleni ukrasni žbunići, tuje i naravno hrizanteme našle su se u torbama zadovoljnih kupaca.